smo pri vrhu, fore što, mislim pri vrhu, ja mislim čak da smo na vrhu, zato što iz poverljivih informacija imamo više poručbina od McDonald'sa, tako da McDonald's puši kurac. A smanjeće se te poručbine kad čova počne raditi, bukvalno buraz, ali kažem, imamo više poručbina na glovu od Maca, znači Mac na aparatima, brad. Mac može se javi da mu prodam lanac za 15 miliona. Za 15 miliona prodajem lanac Macu. Pa vi vidite.